Pa nisi ni ti kukavica. Po mom mišljenju nisi ti kukavica. Ne bi radio pola stvari da si kukavica. Kako nije kukavica, ne će kukavica, još ne bi govorio. Brate, nadao si tri. Nisam naveo tri. Miki, Mensur i Dino, jel? Da. Jo, jesam, pa da, vidi, ja krenuo kod Mića. Ja kod tatko moj krenuo kod celog stola, jel? Ali dobro, da znam na koga sam. Ja ću samo kratko da znači. Ne, san, aha, komentar. Neću da navodim ja, nije mi bitno u suštini. Ovo ću samo da kažem da mene ne može da natjera ni pitanje gledalaca, da ne radim neke stvari, niti može da me natjera epitet koji će neko da mi dodijeli, kao što su mi mnoge dodjeljivali, a ja se na njih nisam osvrtao. Ja neke stvari mnogo dobro znam i mene ne interesuje šta će mi bilo ko reći, kako će mi bilo ko prokomentarisat i šta će bilo ko da izmizni. Što se tiče moje mislim da ne bi trebali više neke ljude da uzimamo u obzir i u usta, zato što oni nisu učesnici realite, da bi mene poremetili, poljuljali ili naveli na ono što ja ne želim. Ne, neće se desiti nikad u životu razgovor s Minom, da mi vojska uđe ovdje i taman da mi stave pušku na čelo, ne, kraj, tačka. I ja sam rekao sve što sam imao vezano za taj odnos i kraj. Što vi više upirete, ja vam se više odupirem. Pa vi izvolite, izaberite kako ćete, hvala. Sandra Rešić, Dino. Moj izbor, naravno. Imam Matora, ja Stefan Karić. Nisam ja rekao da je to... Sale Luksus. Kažem kako će to da se odreaguje nakon šta ljudi očekuju, šta će biti. Ništa neće biti, ali zato što znamo i demantujte te sve navode na mom profilu. Matora, Lolo, ko Karić. Treba. Sve to, ta vaša imena i to što se navodi, pa nek javnost vidi i čuje jednom napokon. Sve. Hvala to lijepo na pažnju. Što se mene tiče, to sad prvo, drugo, treće mesto, ja sam negdje i ovdje za stolom rekla da je to Miljana, ali ne zato što sad tu, mislim, zna se moje mišljenje kad je Zola u pitanju, mislim da je kukavica kad je Nenad bebica u pitanju, zato što nije ni svesna koliko bi joj bolje bilo da bude sama nego da ostaje u odnosu u kom mora. Drugi je, naravno, i to sam sad ovdje isto rekla, bebica, zato što u raspravi sad sa Dejanom, bez obzira ko je u pravu, ko nije u pravu, uopšte se ne mešam, ali nijednom nije čak skočio makar da kaže, e, alo, lupam, šta god. Zato što sve ovo radi što radi, što mislim da sve apsolutno zna i da ne on ni malo ni lud ni blesav, da sve ove stvari koje mi pričamo, koje on gleda na klipovima, novinari pitaju, gledalci pitaju, da on sve to ne zna, pa sad kao, znaš, on ovako jadan i ovo. Tako da za mene on ogromna kukavica, a o nekim drugim stvarima to neću ni da komentarišem. I naravno na prvom mjestu to sam i negde rekla, bez obzira što mi ne pada na pamet da uđem u svađu, ali to je rasprava koju sam ja imala u subotu noć, to je Mensur. Samo isključivo kad je jedan odnos u pitanju. I ne mislim, evo, ti ne moraš da imaš nikakav razgovor, niti bilo ko tebe tera na to. To je naše mišljenje. Ja sam zbog toga od tebe dobila da sam zlo. Ali generalno mislim i da za crnim stolom ovdje ne govoriš svoje mišljenje. Svaka tvoja namjera je zla prema meni i prema Milici generalno. Okay, tako je. A nisu mi niko tako ništa da bih ja, pa da bih dobro, se suzdržavao pa da ti kažem ono ja, što mislim. Ja verujem da nisam ustala da svađam jer sam ekstremno nervozna i mogu da svađam do 9 sati, tako da ono. Mislim da si samo, da mislim da smatraš, ako možeš da me pustiš da završim, da će ti bilo kakvo pravo mišljenje o celokupnoj situaciji kad je Mina u pitanju, pa čak i za crnim stolom, doneti mnogo više problema, a zapravo moje mišljenje je da bi ti mnogo veće probleme razrešilo kada bi čak i za crnim stolom bio iskreniji šta generalno misliš o celokupnom svom odnosu sa Minom. Tako da to su moje tri izbora, hvala. Dino, Sale, Lux. Pričamo ono što osjećamo, onda to možda nije zanimljivo. Matora, Karne. Da slušate od mene ono što osjećam, onda ja vam kažem. Ok, ali ti onda iznesi što... Nisam izdala kao otvoranju, a ja sam glup onda. Ne govoriš istinu, Mensure, izvini, politički korektno, ne govoriš istinu, Mensure. Ja vrlo dobro znam šta pričam. Gruju Ana za 100, imate neki problem, 100 je prazan. Pa znaš, ja nisam fakultete dramskih umjetnosti i psihologije završio. Dobar dan svima, pozdrav mojim prijateljima iz Žepća, veliki pozdrav. Ovako, prvenstveno složio bi se sa svima koji su me nabrojali, apsolutno imate pravo, jeste. Ja sam taj koji šuti, ja imam mišljenje o svima, jednostavno nisam siguran u sebe i nemam tu sigurnost i jednostavno ne znam zašto ne iznosim mišljenje, ali eto, takav sam kakav sam i vjerovatno će me to koštati mog ovog daljnjeg... Da, imam ja, ali jednostavno sam nesiguran u svoje izlaganje ovdje i što je Dejan me najbolje opisao za ovih 7 mjeseci kakav sam.
i slažem se s njim za svaku riječ koju je rekao. A sa mnom čoče znaš i da se posnađaš i da kažeš mišljenje i da zagavljaš. Znam. Zvjeram u čošak da se Dino da kontrira. Da. Kada neko napada možda s razlogom već isti, onda on napušava i kontrira. Bravo. Ali kada on usta i kaže ja mislim o tebi to, nego je sve fino, sve okej, sve. Ne zamjera se kako god. I mi važno zašto. Evo, jest, tako. Možda je to pametno, možda jebi ga. Za mene na prvom mjestu najveća kukavica je Bebica. Ne vodim se ovaj ko što ostali, već jednostavno za mene momak, čovjek šta je, ne znam više šta je, tu šuti, malo prije Dejan ga vrijeđa Miljan, on se smije na to, nikako nije stao iza nje, tu trpi, šuti, gura, ona, i on je... Molim? Znate kako je Boros? Gura tu kolica, zna i sam da ona voli Zolu, da tu jednostavno nije rješeno između njih dvoje. On šuti i dalje njemu dobro ovdje. To što je ostavio svoje to djecu i to se slažem s Dejanom, tako da za mene najveća kukavica je on. Na drugom mjestu Gruja. Gruje na drugom mjestu to što si uradio. Kukavički je za mene to što si ostavio ženu, ostavio djecu i to... Svako kogod je ostavio i ženu i djecu zbog nečeg što ne vrijedi, za mene kukavica. I na trećem mjestu je za mene Mensur. Samo u odnosu to što je s Minom, nije riješio neke stvari, ne želi da prizna to što imaju, ne želi da se suoči sa istinom i ne želi da se suoči sa tim što je izašlo napolju. On dalje tjera svoje. Za mene to, eto, mislim da bi trebao sjest s njom popričat. Jednostavno, eto. Pozdrav. Hvala lepo. Sale, Lux, hvala. Matora, Karić, Ana, Marijana. Dobar dan svim zadrugarima, dobar dan gledocima. Veliki pozdrav za porodicu Janjušević. Čekaj, Dino, brat. I nadam se, Jaško, da se dobro volite, brat. Ovako, na trećem mjestu bi stavio Dina. Mislim, generalno, vodimo se ovdje najgorim psovkama i uvredama za koje mislim da nema potrebe nikakve. Vređanje ko je šta i ko je kakav, to je njegova lična stvar. Svako telo je svoj hram, tako da to mislim da se nikoga ne tiče ko šta radi u životu sa sobom. To spominjanje porodice, to meni je više muka da slušam kad Dejan u spominju porodice, to je toliko otrzana fraza da više nema šta. Dečko šta je radio? Radio je, sad radi drugačije, vrati se porodice, mislim da to više mi je muka kad čujem ovo. Ti njemu do malo pre. On je njegovu decu spominjao. To je sad nova tema. Njegovu još, decu spominjao. Kad budemo bili u Zadruzi 8, mislim da više neće biti interesantna Bebicina tema o deci i to. Ja mislim da... Uopšte sada nije tema o njegovoj deci. Pa, mislim generalno to ono. To vređanje, psovanje familije, ajde, jebem ti mater i familiju, to je uzrečica kod nas. Ko je kome psovalo da neko, porodicu? Pričam generalno. Ali da neko ono ide da se bavi ono najmustroznijim uvredama kao što je Viki Mensuru, to je ono baš meni odvratno, onda ovaj da tako, a? Pa i ona to tvoju, mislim, to je po meni baš ono nisko. Ovdje mi živimo naš život i ovdje mi trebamo da rešavamo naša sranja. Svako ko pravi svoja sranja, ovi drugi što ne prave, treba da ih udave u ista. Znači ono, onaj lik što je rekao nemoj pa se ne boj, to je dobro, ali mislim da svaku sebi, kao što radi to izvuka ovaj prostor, mislim da to nije zvuk ovaj prostor, nego da to svako ima u sebi. Aj sad kad budem išli u prodavnicu, ja hoću kupiti motor. Mislim da nema i da ne mogu da izvučem iz prodavnice motor koga nema. Tako da mislim da svako što on izbaci iz sebe, da to ima u sebi. Ovo su jako niski udarci da neko zbog svoje dece plače i da mu neko izgovara takve stvari zbog dece i da pije lek za smirenje, ali nema veze. I on će imati decu. Tako pa da kad... mislim da treba da se... Ko pije lek za smirenje? Bebica? On je babica. Čiju si decu vređao. Čiju sam decu vređao? Tako da mislim treba da se vodimo oni što se ovdje dešava, ne da se vređamo. Ima ljudi koji neće da pređe preko ti toga. Ti piješ onda lekove, izvini Lux, ti piješ lekove za smirenje zbog Miljane, ne zbog mene. Što zbog Miljane? Pa zbog vaš, zbog tvog života novog, medijskog, koji si hteo. Ali ono sve što si ostao zbog toga piješ. Što sam hteo? Pa sad je Miljana rekla. Miljana je sad rekla da ti piješ zbog svoje dece i žene da je i života. Sada. Zbog piješ... toga što si mu vređao djecu. Nisam mu ja vređao djecu. Pričao si mu da su mu djeca gladne i žedne. Da, i da tebi pere dupe umjesto njima. I da nije gledao da, reality. Realno. I da je ušao u reality zbog tebe. Zbog mene i da ne želi da bude reality igrač. Zajedno da ste pratili reality. Jesi pa pratio si reality. Pa ti si znao sve o Zoli. Ti si znao da li ona gledala snimke. To hoćeš da kažeš da nisi s Miljanom si bio 24 časa, da Miljana nije uzela telefon i ukucala Lazar Čolić Zola na YouTube-u. On pa gleda u Zolu, da nije na YouTube-u gledala Zolu i na Google. Daj, mani se. Možda ti gledaš u Dalilo. Pereš pogrešno dupe i stojim pri tome.
plaćaš pogrešnu ženu, pogrešno. Pare koje ti Miljana daje da joj budeš renta momak i renta babica, daješ na pogrešnu stranu. Pare. Treba da daš za alimentaciju, pri tome nemoj stojim. Nemoj ti da brineš o tome. Ja ne brinem o tome. O ne tome brinu potrebe... mediji koji su uneli tu informaciju, ja to ne znam. Niti znam da imaš pa ženu, pa ne znam da imaš sve o tebi uneli. Ko je? Pa vidiš kako gledeš. Šta? Da sam Ahmed? Wow! To je prevaziđeno odavno. To je davno prevaziđeno. To, ma mene ne može... Ovdje je došao mene ne može reality, to ništa da uvredi. Niti da to zanima. Nego šta je ušao, da bude reality niti babica? Niti da to zanima. Zato što je plaćen da ti ne, gura kulica i pere žuta stopala. Ne, ušao je zato što ja da uđem. Pa zato što si htjela da imaš priču kao što je bila na početku da bi mogla da funkcionišeš u reality, se drugačije ne bi vratila osim da imaš renta momka. Prihvaćena si nazad nije u reality istina. Samo da bi nije imala istina. Renta momka. Ja zašto si se Darku, zašto si se Darku Tanasijeviću hvalila svojom veridbom i slikama iz džakuzija? Da bi tačno. Pustili Zoli. Pisalo je kada je bio okrenut telefon. Pisalo je Miljana Kulić, opet stigla poruka. Tako, ti si direkt bila na vezi. Ti si bila direkt na vezi da bi videla Zolinu reakciju. Kada si videla Zolinu reakciju, kada si videla da je on svestan i da hoće da uđe u reality, došla si da radiš priču, ali da budeš kopija, copy-paste, loša kopija, loš ti je onaj, kako se kaže onaj, kad čija peč, kopija? Loš peč, čija tako kopija? Da ne valja ti ništa. Ono što si mi juče rekla šta ispadaš, kad si mi šapnula ovde, ta kopija. Ali ti neš priznati kao što si Zoli čija rekla za ono pa nećeš da priznaš. Čija kopija? Kopija si od Dalile. Aha, Dalila na kopija sam ja. Ti si došla da kopiraš. Aha. Ti si došla, pa to si mi rekla juče. Pa Dalila sam u glavi. Juče si mi rekla. Pa mi smo 3 mjeseca zajedno. Pa juče si mi rekla. Ja ga prevarila nisam. Pa što onda plače? On meni nije prešao preko... Što plače? Što plače? Tuđeg kurca, švalerovog. Pa onda na kraju kad sam udarila glavom i videla da je to loše, ti si meni juče rekla, neću da ispadam najgora. Ono što sam osuđivala da sada ispadam i ja. Ja ne mogu nikada da budem, jer smo mi 3 mjeseca u vezi. Što onda plače? Što plače? Niti bilo šta. Što plače zbog 3 mjeseca? Niti sam ga ja prevarila. Što plače zbog 3 mjeseca? Što je ostavio decu zbog 3 mjeseca? Što se posvađao sa svojima zbog 3 mjeseca? Što ne zove ženu pred reality zbog 3 mjeseca? Što nije kući parkirao auto? Što nisi kući parkirao auto pred Zato što nisi krenuo od svoje kuće? Što nisi krenuo od svoje kuće? Živiš kod Marije i Miljane kuće? Ne, nego je meni dobro bila povoljena. Rekao si da živiš kod Marije i Miljane kuće. Ti si se uselio. Da, jesam. I tamo si se uselio, tako je. Ali ja nemam 32 godine. Ja nemam Q7, 8, 6, 5. Ja nemam firme, ja nemam pick-up, ja nemam milione. Ja nemam ništa. Ja sam živeo zato što nemam ništa. Pa jel ima ili nema? Vi predstavljate da ima. On živi kod tebe. Ja nikad nisam govorio da imam. Jel ima ili pa sam nema? Živeo gdje sam živeo. A on govori da ima sve, pa živi kod tebe. Ne živi kod tebe. Kako ne živi kod tebe? Kako ne živi kod tebe? Bili smo 15 dana u osnovu kome se ja pravdam. Meni se pravdaš. Jer je mom tati bilo loše. Nije tom tati bilo loše. Ispadala mu je kanila, bio je na operaciji. I iz tog razloga smo živeli u Nišu, a živeli smo i u Beogradu. I non stop smo na relaciji Niš-Beograd. Niste živeli u Beogradu. Tako da nemoj da pričam se u papu, o svojim zaleđenim embrionima razmišlja i brinu o tome. Ja nemam zaleđene embrione. Meni su moji embrioni u ludima zdravi i pokretni. Jedu, ko čuva njegovu decu? 89 miliona njegova deca su visoko pokretni. A ti ako hoćeš, brini da... o svojim embrionima i hoćeš brini morfologiju da ti kažem koji su. Što si prešao od 1 do 6. Preko svega, pa se opet vratila Filipu Caru. Dokazala je da može da ti ima kad hoće. Dobre, i sada da ti da lažnu nadu, i sada da ti se približi, opet bi mogla da ti ima. Kad se budeš ukakila, guzicu nek ti opere ova babica za 100 evra što ga plaćaš mesečno. I tako, posle on neka plaki, neka briše suzice, neka menja pelene, neka piški umjesto tebe. I tako živite ovdje još 3 mjeseca. Pa ne može od mene da isprovocira. Mene provocira to samo zato što spominje tvoju maloletnu decu, zato što odvojila ti nisi ga od roditelja, ušao ovde da si... Odvojila si ga od dece. Zašto on pozdravlja stanu tvoje? Zašto tebe Dalila? Ti kažeš da te Dalila ja odvojila od više roditelja. Ja nemam više ni Dalilu, ja nemam nikog. Pozdrav za moju mamu, za mog tatu, za mog brata, evo, konačno si se setio pa, dobro, da pozdraviš mamu, tatu, brata i pa, pozdravljeni sestru. Oni to si uvek trebao. A ne pozdrav da neko bilo da se nešto dogodilo, pa da se kaješ zbog svega toga.
što nisi bio u dobrom odnosima sa njima i da ova žena celog života osjeća grižu savesti, jer naprosto ljudi, nažalost, ne, nema ko šta da pušta, brate, nego da li ja hoću ili neću, razumeš? Što ne pozdraviš svoje? Ja ti kažem, u tome razlika da li ja hoću ili neću, jer ja imam neke principe koje ti nemaš. A ne, ti ne smeš. Ti ne smeš. Nemaš. Ne smeš. Ja, što ne smeš? Ne smeš. A što ne smeš? Ne smeš. A što ne smeš? Ne da ti Miljana. A meni ne može niko ništa zabraniti. Ne, da ti Miljana. A niko ništa ne može. Pa zabranila ti. Nije mi zabranila. Izvini sada, Luk. To je moja odluka bila. Ne, zabranjeno. Ne, to je moja odluka. Zabranila ti. To je samo moja odluka. Samo moja odluka. Zabranila ti. Pa nije. Mislim da se ovdje ovdje ima argumenta ko kome može šta da kaže, nego da mu vređa porodicu, najstrašnije grobove i tako to. Tako je, vređa decu od 3,5 i 5,5 godina. Dobro, kao što ljudi se vode time. Priča o majici i ocu, a kroz isto to je još došao. Ljudi se vode time kad uvrede, sačekaj Miljana. Najnekompetentniji da priča o tome. Kad uvrede neku istinu, kad kažu, na primjer, isto kao što je Zonićka uvredila Viktoriju, ružno, Marko, Viktoriju, to su ono, ja znam neke psovke koje nikad ne bi rekao, mogu da vam dam reper ako vam znači, ali ne želim. Izvini, replika, smo jedini koji smo tako radili. To, ja ne pričam, ja navodim samo primjere koje su se desile. Ima. Ja ću čutati ovo, da bih ja izgola. Ja sam tebi 100 put rekao, tebi to ne stoji da radiš. Naravno da mi jako ti važem. Uopšte, uopšte. Uopšte, uopšte. Uopšte, uopšte. Uopšte, ali tebi ne stoji, ja tebe... Naprimjer, kao ovom dečku što je rečeno, to je tako ovako lagano prošlo, svi ste ćutali, to meni nije jasno. Ja sam i to sad spomenuo isto. Ja sam isto i onda Lor mi zamerio kad je ona tako to rekla u mnogo blažem obliku, pa se mi jebao sve po spisku, baš zbog toga ovo. Znači, neke stvari su svetinja koje se ne diraju. Uvred od poniženja. Bravo, ja to ću da kažem. Da je, Mensur je doživio uvred, a ne poniženje. Uvredu. Šta? Uvrede. A ti morbidne uvrede. Tebe ovaj tri puta nasamario. I ti tri puta ćutiš ko pica se. I plaće. Ne, ja nisam više ćutala, samo ne želim i dalje da se ponižavam. Pa ja, ali mi moramo da spomenuš što je bilo. To, ne može to ja pričam, Mićo. Samo ne želim i dalje ja da se ponižavam. A ne ja sad obzujem maturi, ne znam što ljudi ne poznaju. Ovo je nekada da idem dole, dole, dole. Kako je ovako mi je moralo. A ti u svemu njemu vidiš konkurenciju. Pa sad ću reći. Miljana kaže da ako ćutiš praviš se žrtvom. Ne, ona ja bebici je zabranila, ona je bebici zabranila da priča. Loš, daj mi samo da kažem, ja ću samo da te rastumačim, gotovo sam. A ljudi su vidjeli kako tiče, sam ja. Već ono, i, od, i prema tebi kako da si bila, posle svega. Kada si ono što kao Miljana. Miljana je pre realitija napravila ugovor sa Nenadom Macankovićem, bebicom zvani Babica. Macanović. Da, da će ući u realiti, da on trpi sve, da trpi uvrede, da trpi poniženja, da trpi odnos nje i Zole i napravili su ugovor da ako on pobedi i ono sve što bude zaradio, što bude pobedio, da Miljana, Marija i Siniša uzmu i te par od u Niš. Zato je auto parkiran u Nišu, ne u Beogradu. Zato se desila, sklopila je, zato što ona sklopila je priču svih pet realitija. Pet godina što se desilo, sve sa porodicom što može da bude, sve oko dece što se tiče, sve oko ljubavnih odnosa i ono gdje može njen Macanković da bude žrtva zato što smatra da sam ja žrtva bio u jednom odnosu, ali sam se podigao pa je boli. Miljana sada svesno pravi situacije sa Zolom, on svesno lupa, loša kuplja kao što su mu rekli fake Dejan, loša lupanja, seče sebe, ide, a u stvari ne ide. Ostaje, zbog čega ostaje? A onda ovdje gura, pomaže, pere, čisti pegla da, i trpi, a zna, kaže da zna da Miljana voli Zolu, a vraća se. A zna da Miljana maži Zolu, a vraća se. Ovdje, Miljana, Marija i Siniša su napravili dogovor kao što su htjeli od Zole da uzmu pare i pravili dogovore. Sad su verovatno otišli kod notara, verovatno on stavi malo auto da to sve bude kako treba. To kako se kaže, menice, burno je auto da bude kao garancija. I renta momak, renta auto, priča, auto koji je na leasing, tako da, da Miljana što se mene tiče, završena si mi tema. Tako je. Kao što si, kao što si... Miljanu da ovo ostave za pretres. Nema šta, Miljana je gotova. Mislim da ima ovdje ljudi čije mišljenje treba da se čuje, ja sam vođa i ja ću da određujem. Ja tebe poštujem. Sale, možeš da nam staviš. Ajmo, može da pređe Nenada i mene i naše porodice. Neću se spustati na njega. Tema je navesti tri najveće kukaviće Mihiću. I dovoljno uvredio sam sebe. Posle Filipa Cara, kada se pomirio kod notara si bebice bio, zato ti si, zato ne smeš ni da odeš, ali ti žao auto. Stalno ću da ne smeš da izađeš iz zijaleta jer te drže u šaci. Pa ne možeš auto koji je na leasing da daš. Pa to su kulići. Pa ne može na leasing. Pa ne može. Ja sam rekao, ti imaš sve, ali nemaš ništa, si pod leasingom ceo. Tako je, ja sam nešto priložio. Ali si nešto si priložio, znaš ti šta. O Bože, svako vozilo kupujem na leasing. Ovako, na trećem mjestu stavio bi Dina.
mislim da Dino ima, što su već ovdje spominjali, da ima što da kaže, ali neće. On ima tu kvarnoću, ali mislim iz fudbala i tako to, tako je odrastao u tom svetu fudbala gdje ne treba da budeš. Vidjeli smo kako se onaj Brazilac kotrlja za penal i to, tako. Taj onaj šatirani mali. Da, tako da mislim da Dino, mislim da ne treba uvrede da koristi kao ono što je bilo sa carom, da mu psuje sestru, jedan sestru i meni to isto nije bilo prijatno. Pita, da, za muziku da, on te zgrabio za lice ili ga zgrabi ili mu kaže neću da pitam za pesmu ili pitaš, znaš. Da. Mnogo ružno to, mislim, ja ovo polazim od sebe. Ja sam rekao, meni je krivo što sam se ja spustio na taj nivo da sam ja njemu uzvratio. Ja da sam prešutio tu, ja bi, razumiješ, krivo mi je što sam uopšte uzvratio taj tu soku. Mislim da ne treba mislim, da psuješ tako. Da, ali vidi, nikad prvi nisam nikog uvrijedio. Luks, nikad nisam prvi nikom ništa osobu. Da, ali si mnogo drugačiji kad se napiješ, totalno drugačiji. Da, jesam. I drago mi je sad što je mjesec Ramazana što ne piješ iskreno. Naravno, pa to baš mi je drago. Cijeli život, rekao, znači, nikad nisam ni ću ikad pit za Ramazan. Onda, prema Matoroj, prema Dalili, tako te neke stvari su mi onako više podmukle nego kukavički, ali po meni kukavičnog skači i podmuklost. Okay. A na prvom i drugom mjestu bi stavio gospodina Macanovića i gospodina Grujića. Mislim da su oni isti. Po meni su veoma dve slične figure ovdje. On dečko, šta sve doživlja, vidjeli smo se, pada kao u nesvijest. Kad padneš u nesvijest, mora ozbiljno da udariš glavu u beton. Znaš, zato sam ja rekao da Tara pada slučajno u nesvijest. Ona nikad nije pala da se razbila lobanju. Violeta, Viki je padala ozbiljno, razbije glavu. O, Violeta mi lepše zvuči nego Viktorija. Ali, pozdravljamo se. Tako da, meni su one dve iste osobe. Grujić koji prelazi preko svega. Sandi šta mu je kao najbolji prijatelj ovdje 7 mjeseci uradio. Svi su mi kao neki prijatelji, ali s nekim provodiš svaki dan 7 mjeseci da tako nešto uradi, to će više te zaboli nego s nekim s kim se svađaš, nisi u nekim odnosima, ne piješ kafu, ne provodiš vreme. Pa kao, APP, znači ono. A ovo kad smo mi po cijel dan zajedno i delimo i dobri loše ovdje i koricu hleba i pečenje i svašta nešto, ja ti tako zabodim nož u leđa, mislim da je Gruje preko toga prešao, onda se zakleo roditeljima. Ja sam će napraviti pandem na Mensurovu zakletvu. To opet ne može da... Roditeljima? Da. Šta si rekao? Šta? Da ćeš da pričaš sve da ne, kako za ono jeste. Što sam ispričao da isto. Da, da, ja znam će misle. Mensur je od prvog dana, smili su mu vezi i to je po meni ljubav. Što oni imaju te neke ispade što im se dešava, to je njihova lična stvar, u to ne bi ulazio. Ali opet, Mensur u zakletu i mogu da razumem, to mu jače srce. A ovdje nema ljubavi. Vidjeli smo ono večer pred glasanje kad smo trebali da idemo, ja nisam spavao, kad ga Mima išutirala najozbiljnije, da je Marko ustao da vidi šta je, koliko ga je Mima gurnula, Marko on svirio glavu u glavu. Si vidio? Pa, pa. Tako da on onda sjela na njega šamarala da bi se ujutru probudili zajedno. Mislim da Gruja ne zna šta radi, opet mu se vraća boja od Macanovića, tamo je Macanović dobio Grujinu boju, tako da bi stavio na prvom mjestu Gruja i Macanović, prva dva, znači bronza je Dino i to je to. Dobro, i treće. Matora!